Frankfurtske vesti su odlučile da malo zavire iza scene, a pored mene se nalazi jedno od glavnih članova iz Slovenije, jednog kulturno-umetničkog društva koje ćete nam upravo vi sada predstaviti. Dobar dan, ja sam Dragica Veselić, predsjednica Srpskog kulturno-umetničkog društva Vidovdan iz Ljubljane. Koliko dugo vam je bilo potrebno da se pripremite za ovaj nastup sa svojim timom? Pa radili smo vredno 8 meseci, znači baš vredno. Što očekujete od današnjeg plasmana vaših članova KUD-a? Pa dobro, nama je pre svega bitno da se družimo, da mi imamo dobru energiju međusobno, a posle još i sa ostalom dijasporom. Znači, pa šta očekujemo, daćemo svoj maksimum, pa sad što bude, bude. Da li ste prvi put u Beogradu, u Sava centru ili ne? Ne, mi smo već učestvovali baš u Sava centru 2014. godine. I kakav ste plasman ostvarili? Tad smo dobili bronzanu plaketu. Šta biste preporučili mladima koji bi žele da se bave folklorom? Kakav je vaš savjet za njih? Pa definitivno, kod nas u Sloveniji nekako kažemo folklor je život, sve ostalo su sitnice. Znači, bukvalno folklor se živi i to je to, znači prenosimo sa kolena na koleno tradiciju, negujemo znači tradiciju, naše korene, treba da znaju, znači da pričaju srpski u dijaspori, da pišu ćirilicu. Večeras nas očekuje veliko finale. Da li očekujete prvo mesto? Pa daj Bože da je prvo, ali očekujem, ajde, među prvih 15. Šta biste poručili čitaocima portala Vesti online i frankfurtskih vesti? Pa ništa, upisujte decu svoju, znači u folklor, putuje se, druži se, kao što sam rekla, uči se o običajima, uči se o nošnji, uči se istorija. Znači, treba da naša ta srpska tradicija stvarno da se širi još više. Znači, upisujte decu pre svega u folklor i to je to. Frankfurtske vesti.